ovo nije samo medijacija u privredi i rešavanje sudskih sporova u privredi između dužnika i poverioca. Medijacija je vrlo popularna s obzirom da je od 1. januara 2015. stupio na snagu ovaj zakon o medijaciji, da Ministarstvo pravde podržava ovaj zakon. Izuzetno je značajno da se medijacija uvede u rešavanje sudskih sporova, odnosno da ne dođe do sudskih sporova, već da se u medijaciji dve strane koje su u sporu dovedu i da se mirnim putem reši sporazumno. Da li će se rešiti, u principu poenta medijacije je miriti. E sad, ishod kakav je, to zavisi od medijatora, da li će uspeti da pomiri te dve strane, ali u privredi je to izuzetno bitno, s obzirom da će se na taj način skratiti sudski procesi koji su veoma dugi, smanjiće se troškovi i za jednu i za drugu stranu i na zadovoljstvo obe strane će se rešiti bilo koji spor.